Mogu kišu. Iako je ovo najčešća vremenska neprilika, zbog čega je i svi mrze, ja zapravo ne delim mišljenje sa njima. Jeste da kada pada kiša, napolju je svuda mokro i uvek je gužva u saobraćaju, ali kada bolje pogledam, koliko dugo sam je zapravo napolju? Sat vremena u vrh glave, a to je na dan kada baš nemam sreće. I mogao bih sad da se proseravam o tome kako je kiša dobra za prirodu i kako nam je zbog toga potrebna, ali ne brinite se, nisam toliko pretenciozan. Svi znamo da kada pravim ove mogu i ne mogu videe, uvek sebe stavljam na prvo mesto, jer realno, ja sam sebi najbitniji. Ne, glavni razlog zašto podnosim kišu je zato što su svi oni ljudi koji vole sunce ekstremno nezadovoljni. Da, toliko sam zloban. Volim da vas gledam kako patite. Dok ja umirem, vi se veselite. E pa sad je na mene red da se malo veselim. Da, tako je. Lite suze, obožavam to da vidim. Zato što me podsjećaju na kišu. Koju, igrom slučaja, mogu. Zar ne bi onda ovaj video trebalo da se zove "Ne mogu ljude koji ne vole kišu"? Ne, to zvuči jako nakaradno. A i šta bi sa onim "non stop si negativan u svojim videima"? Svaki put kada izbacim ne mogu video, dobijem, pun intended, kišu komentara "ti bre ništa ne možeš". A evo, sad ti nudim pozitivan video i opet ne valja. Non stop si negativan na mojim videima. Mogu kišu i dokle god mi budete nabijali na nos da je sunčano vreme lepo, ja ću je prizivati. Ako niste znali, YouTube algoritam je postao toliko napredan da tačno može da predvidi koji video želite da gledate odmah nakon ovog. Tako da, kliknite na njega na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Ali nemojte da zaboravite. Za kraj, veliko hvala Aydin Fejzić, Lovro, Mario Vrećo, Odisej, Star Guardian, Toni Baloni i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi na ekranu, kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.